ovako, namespace. Znači, to je nešto što je, da kažem, pojavila se potreba za namespace-om, a to je kao što ime kaže, name, to se misli na naziv samo fajla ili na naziv neke klase, i space, znači gde se nalazi ono, da kažem, u celom sistemu. Često se dešava da imate ovako class.php i u nekom drugom folderu isto class.php. To znači da vi, da kažem, ako sad inkludujete ili extendujete neku klasu koju u sebi ima, da kažem, isti naziv kao i ova, sistem jednostavno neće znati šta treba da inkluduje, zato što i ova klasa imaju isti naziv. Zato je jako bitno, znači, da vi na početku svakog fajla, da kažem, uglavnom kontrolera, imate namespace. Znači, namespace je, kažete sistemu gde se ovaj fajl nalazi i na osnovu toga on će direktno znati, znači, kad kažete use, ne znam, validator, db i tako dalje, na osnovu te putanje on će prepoznati gde su ove druge putanje. Znači, vi kad uključujete ovde use, na primjer, session, input i tako dalje, vi možete staviti direktno apsolutnu putanju do konkretne sesije, znači povlačenje tog nekog modula za sesije, međutim, ovo je jednostavnije, kažete namespace, recimo, controller i samo use ovo. I uopšte vas ne zanima gde se konkretno ovo nalazi. To posebno ima smisla, znači, ukoliko pravite neke svoje klase, pa uvek, znači, stavite, recimo, namespace, ovdje može da bude folder, recimo, kroz user ili users. I samim tim, znači, sistem zna gde se nalazi taj fajl i zna relativne putanje do drugih klasa. To je namespace.